Pođapali se nešto, mati i baba, da te Bog sačuva. Bilo tu vike i pcovanja za makar šta. Baba ušao u forvuz sa kaljavim opancima, mati samo što je raširila čiste krpare. Kada ga je mati vidila, kad je vidila ukaljane krpare, da svisne od jeda, oma je počela da ju drhće brada, samo što je šlog nije strefio. A baba se pravi toša dok ga mati ruži i pcuje. Ko siroma on nije vidio da su u forvuz raširene krpare. A mati se zajapurila i zdravo viče. Zmajte, kido, tek što sam i oprala, a ti opet izbrljo. A baba, bećar, zna da je zgrešio. Pa proba da nekako ispravi falinku, pa i on počeo da viče. Šta si zapenila i dereš se ko do bošar da svi čuje edu? Čućete savkom šiluki, ko zna šta će da pomisli idu? Mati se još više naježila i nakostrešila i kaže nesretnom babi da više neće da pere krpare, pa ima da se brukadu kad im ko dođe, a posle po selu da divani i da im se švota kako su aljkavi i kako ne drži idu do higijene. I nema greške, nema da fali. Čula komšinica Belinka larmu kod nas, virila i prisluškivala preko zida, al zabadava. Ništa nije razumela i vidila i eto nje kod nas na vrata. Kobojagi iskrslio i navrnuli neki gosti, a ona u pikslu ni trunke kafe nema, pa eto došla kod nas da uzajmi. A mati Amišna ukopčala šta je Velinka tela i kojim povodom je došla, te ju veli: "Ju crna Velinka, ja baš o tojče zaratila sa ovim mojim, jel nisam kupila crnu kafu, a njemu bešti se baš sade pije, il da ga nema. Baš sam spremila malu šolju i tela da dođem kod tebe da ištem kafe na zajam, da se ovaj moj ne porodi ako ne popije kafu." Sva se zbunila, Velinka okrete se pa na kapidžik bez ikakvi novosti. A tako je tela da vidi šta se to kod nas u kuću dešavalo, pa da ima šta da divani po selu i da nas olajava. A mati je na tako fin način isprašila i oterala u očinu.